Anđelina balerina. Danas sam saznala jednu zaista veliku novost. Dan je počeo kao i svaki drugi. Bilo je lepog plesa. Predivan žete, mišići. Čas je završen, ali vidimo se u nedelju u 12 sati u dvorani Rockford. A sada imam važan telefonski razgovor. Ne mogu da verujem da ću u nedelju da idem u školu i da igram. Znam! Zar nije to divno? Da! Siguran si da ćemo imati veliku publiku. Apsolutno! Priredba Nedelja dan za zabavu veoma je posećena. Smislio sam sjajan ritam. Slušajte. Pam, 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 pam. Tako je, zarazno. Pam, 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 pam. Da, to je u redu. Ja sutra uzimam kanarinca. Šta? Anđelina! Da li je gospođica Mimi rekla da se sutra udaje? Mislim da jeste rekla to. Toliko sam bila zauzeta da nisam imala vremena da kupim kavez. Treba joj torta. Čuli smo šta ste pričali preko telefona, gospođice Mimi. To je tako uzbudljivo. Zašto nam niste rekli? To nije tako velika stvar, zaista. Moram da idem, kasnim. Ćao! Čekajte, kako se zove? Gospodin Cvrkutavko. Gospodin Cvrkutavko. Malo čudno ime. Ali, lepo. To je tako uzbudljivo. Gospođica Mimi će se udati. Da vidimo. Hrana je gotova, korpa za veš je prazna, nema šta da se plete. Konačno mogu da sednem i malo se odmorim u miru i tišini. Zdravo, mama. Zdravo, Poli. Toliko o miru i tišini. Imam zaista veliku uzbudljivu vest. Imaćemo makarone sa sirom za večeru. Ne, gospođica Mimi se udaje. Ali ja volim makarone sa sirom. Gospođica Mimi se udaje. Za koga? Gospodina Cvrkutavka. Čudno ime, ali lepo. Nisam čula za njega. A šta to znači udati se? Kad žena toliko voli nekog muškarca da želi da provede ostatak života s njim, onda se ona udaje. Kao ti za tatu. Da, draga. Pa kad se gospođica Mimi udaje? Sutra. Sutra? Zbog čega nam nije rekla? Rekla je da to nije tako velika stvar. Ali jeste, zar ne? Da, veoma velika stvar. Znala sam! Moramo biti sigurni da će gospođica Mimi imati sve što joj je potrebno za njeno venčanje. Tako je. Da. Pa, šta bi trebalo da imaš na dan svog venčanja? Treba da ima divnu svadbenu tortu. Možemo li da je napravimo, molim te? Sigurna sam da je ona već ima. Ne, rekla je da nema vremena. Zatim bit će joj potrebno cveće. Ja imam cveće u džepu. Daću joj ga. Raspalo se. Znam, zalepit ću ga. Dakle, cveće, svadbena torta. Šta još treba? Znam, da smislimo specijalni ples za gospođicu Mimi. Kao naš poklon. Hajde da vidimo. Možemo da počnemo sa padeša? Ili možda sa arabeskom? Zapamti, Anđelina, treba nam nešto staro, nešto novo, ne i nešto polomljeno. Izvini, mama. Koja muzika se svira na venčanjima? To bi nam pomoglo da odaberemo ples. Na venčanjima obično sviraju orgulje. Onda ćemo ples prilagoditi orguljama. Da!
Ura! Šta su orulje? Liče na klavir, ali drugačije zvuče. Pa, orgulje proizvode muziku kada vazduh prolazi kroz njihove cevi. Umesto da se čuje plink, kao kod klavira, kod njih se čuje hu. Orgulje imaju nožne pedale kao ogromne klavirske dirke. Obe ruke, obe noge. Sviranje orgulja je velik posao. Ali gde ćemo da nabavimo orgulje? U prodavnici tvog tate. Ima tamo orgulja. Idite do njega. Biće mu drago. Hvala ti, mama. Zdravo! Počet ću da mesim tortu. Nakon nekoliko trenutaka mira. Sad ću da isprobam pedale. Ovo nije lako. Znam, a da ja sviram, a ti da okrećeš stranice. Savršeno. Ova se pesma obično svira na venčanjima na orguljama. Ovo je tako lepo. Na tu muziku možemo da napravimo najsjajniji ples do sad izveden. Anđelina, mislim da si ponovo u zemlji sanjarenja. Upravo sam vežbala naš ples za venčanje. Gospođica Mimi će biti tako iznenađena. Dobro, izgleda da ste svi ovde osim Viki, Marka i Anđeline. Zbog čega nisam iznenađena? Zdravo, gospođica Mimi. Izvinite što kasnimo. Imali smo neke dodatne probe. Pa, gde je on? Ko? Gospodin Cvrkutavko. O, on je u kavezu i jeda neko semenje za ptice. U redu, svi na mesta, molim. Vreme je da počnemo. Zapamtite, izvodimo predstavu, a odmah posle toga iznenađenje. Dobrodošli na priredbu Nedelja, dan za zabavu. Znate, bit će veoma zabavno. Hvala vam što ste došli. A sada, bez daljeg zadržavanja, zadovoljstvo mi je da vam predstavim plesače sa Kamembera i neka predstava počne. Trenutak, molim vas. Predstava još uvek nije završena. Gospođica Mimi ne zna za ovo, ali sada ćemo izvesti poseban ples. Jer danas se udaje gospođica Mimi. U redu, sad. Ovo je za vas, gospođice Mimi. Srećno venčanje, gospođice Mimi. Izvolite svadbenu tortu. A ovo je Biedermajer. Cvetovi su zalepljeni. Želeli smo da budemo sigurni da će vaš svadbeni dan biti poseban. Da li ste iznenađeni? Da,
Vrlo. Želeli bismo da upoznamo vašeg supruga. Gde je gospodin Cvrkutavko? Da, gde je Hajde on? da ga upoznamo. Da, gde je on? Idem po njega. On je unutra. Mora da je vrlo nizak. I jeste. Ima divan glas. Upoznajte gospodina Cvrkutavka. Kanarinca. Ovo nije moguće. Gospođica Mimi se udala za kanarinca? Nisam se udala za kanarinca, Marko. Kupila sam kanarinca. Ali čuli smo vas kako telefonirate. I rekli ste da se danas udajete. Ne, rekla sam da danas uzimam kanarinca. Mora da ste pogrešno čuli. Kaži nešto zaista pametno i duhovito, Anđelina. Ups, to je tako poražavajuće. Ne, nije, Anđelina. Svi pravimo greške. I znate šta? Da se zaista udajem. Upravo ovo bih želela. Divnu svadbenu tortu. Hvala vam, gospođo Mišić. Divno cveće. Hvala ti, Poli. Divnu muziku koja se svira na pravim orguljama. Hvala, gospodine Mišiću i Marko. Nema na čemu. I što je najvažnije, imam tako divne učenike i prijatelje koji su se za sve to pobrinuli. Mnogo vam hvala. Mi vas volimo, gospođice Mimi. Drago mi je što se ne udajete za pticu, gospođice Mimi. Ne želim da živite u kavezu.